Srednji dan mi je na 1400-1500, a high day mi je na 1900. Kad imam 200 hidrata, 50 masti, protein uvijek drži na 200. Ne idem ispod. Jedino me to buni zato što ja kad sam kao bio na toj striktno, kad sam držao hidrate, tu sam imao, ali kažem ti, zabao sam bio jer nisam vidio promjene na sebi, nisam više toliko bio, kako bi rekao, na slikama. Niti sam imao pumpu, niti sam imao skladnost, ništa. Da ubacim taj dan punjenja i onda sam pitao da li da nastavim rotaciju ili da nastavim ishranu istu i onda je rekao da je dobro da ubacim rotaciju da kao... Da zameniš. Da, ako si kao tek krenuo, onda probaj da izdržiš 2 nedelje, pa da onda ubaciš kao taj punjenje, nego da odmah posle prve nedelje radiš punjenje, prati kao svoje telo, da li imaš pumpu i sve. Pa sam rekao da radiš kardio i sve. Da, rekao sam da radim maltene 5 težinskih, da radim 4-5 puta kardio od 40 minuta i da 2-3 puta nedeljno ubacim basket. Samo kažem, neću još puno ići, još ovu nedelju ću ići ovako nisko i onda ću gledati, pa ću onda ići još nedelju dana, 2 i tu ću završiti. Onda ću staću. Onda bi krenuo snimati za YouTube i ja. Da li to nagoveštava da će to biti serijal Mass Attack na YouTube?